Kao što vam je poznato, ovde sa nama je distrikt guverner, gospodin Dejan Čikara, guverner distrikta 2483, gde spadaju Rotary klubovi iz Srbije i Crne Gore. I takođe i brat iz Rotary kluba Zaječar, inače ADG za ovaj deo Srbije, gospodin Danilo Guberinić. Ne bih ja preterano govorio o radu Rotary kluba Pirot, jer ste te akcije vi već propratili, tako da ovim putem se svima vama zahvaljujem na zaista izvanrednoj saradnji između vas iz medija i nas iz Rotary kluba Pirot. Samo bih podsjetio na ovu poslednju akciju koju smo imali, na koju sam ja posebno ponosan. To su izveli naši omladinci Rotary kluba Pirot, Rotaract Pirot, akcija koja je trajala 3 meseca, kao što znate, završila se pre tačno mesec dana i gde je prikupljeno negde oko 400.000 dinara, više od 400.000 dinara, i to je sve preusmereno onima kojima nama se bar tako činilo, pomoć je bila najpotrebnija. Ćemo da se u toku na 2 meseca vratimo sa klubom iz Pirdopa, to je Rotary klub iz Bugarske. Svako obratimljenje znači i druženje, a svako druženje znači neka pomoć i neka humanitarna akcija.